Ljudi, dobrodošli u novi video gdje ćemo ja i Luka Full zajedno da otvaramo CSGO caseove. Ima ih tu koliko voleš. Koliko otvaramo? 20 komada? Čekaj, pa 20 komada bre, ali gdje mi je ovo ovo bre? bre? Da ih izvadimo iz Mercedesa. Aha, vadimo ih iz Mercedesa. Prvo, ja sam ih ovdje zarobio. Sad ćemo da puknemo jedno koliko? 50 evra. Pa, a 50 evra plus kutije. Dobro, kutije ne računamo, kutije su... Kako da ne računam, brate, kad sve košta ko da je, ne znam, inflacija. Dobro, kutija šta, ko je evro fazon? Ova? Ne znam, sigurno evrić, ne može manje od evrić. A šta će biti ako dobijemo nož? Pazi. Ma dobijemo mudo, ja u zadnjih 20 caseova. Najbolja stvar je ljubičast. Koliko si dobio, kada zadnji put dobio nož? Prvi put u životu kad sam pokrenuo kanal CSGO. Imaš veliku šansu sada, jer si otvorio brdo sigurno poslije. Pa otvorio si jedno 200-300. Ako dobijemo sad nož, bajo, to će biti bomba. Evo, imamo ovdje fraktura, prizma, ima šta voliš. Šareno, snakebite, sve što... Hoćemo pomalo svega. Ajde. Hoćemo snake prvo. Ajde, otvaraj ti. Let's go, ali ona hoće u Mercedes. Gledaj koliko košta ključ, brate. Ajde, nema sad nazad, brate. Ključ i kutija, brate, jedan giros ode. Svaki put otvorimo kutiju, spržimo jedan giros. A najče, dijeta, brate, svaki put me ljudi savjetuju, brate, kažu, kad otvaraš, kažu ako ne da mučkaj, ako mučkaš, a ne da, onda ne diraj i tako. A to je, brate, placebo, to nema šanse, brate. Hoćemo na prvu. Ajde. Šta smo mi radili kad smo otvarali bez mučkanja, kad nije bilo mučkanja? Ajmo, hoćemo na prvi case. Ajde, brate, prva kutija. Let's go, prijatelju moj. Brate, nisam otvarao kutije, ja mislim, jedno 5 godina, jer nikad ništa nisam mogao dobijem dobro. Bolje, brate. Opa! Ovo je 3 evra, možda maks. Nije. Kako? Ovaj crni je dobar, veruj mi. Ajde pogledamo, čekaj. Hoćeš da vidiš cenu? Ajde vidimo cenu. Tebra, inako smo prodali one malo pre sve skinove što sam imao, brate, da bi otvarali ove kutije. Veruj mi, gledaj sad ovo. Brate, sad ti ja rekao da ima šansa za nož. Ali pazi, ovo je ljubičast, jeste ljubičast. Ali ne mora znači, možda ga puno dobija. Ali možda hoće u Mercedes. Čekaj, koliko? Ja sam ti rekao 3 evra, brate, sad ti rekao 3 evra. Vi ne vidite sad da 3 evra, sad smo vidjeli da košta 3 evra. Ali nešto mi je pre sam dobio ovako crni, bio mnogo para bre, 15-20 dolara. Možda je bio neki drugi, brate. Ali ovaj govno, možda je bio neki pink, brate. Možda, nije ovaj. Pazi sad, kutija broj 2, ja sam se upišu u gaći, ja rekao to je taj crni kalaš od 15-20 dolara, ali... Mogu ja da otvorim, brate? Evo klik. Nisam 5 godina otvarao kutiju, ako sad dobijem nož, brate. Sad je mikrofon okrenut kako treba. Sad treba, čekaj sad. Da ga promuškamo. Sad, čekaj, može 360, ne može. Ne može, to će možda moći u CS2. Ovako i sad, ajde sad. Ali ko će u... Brate, usreću se ako sad dobijemo nešto dobro. Ma pla! Ti 5,90, vidi rđavi smo dobili, brate. Ovo neko bacio u kantu i dao nama, brate, gle ovo. Brate, gledaj, ovo neko išaralo dete, brate, sa nekim sprejom, šta je ovo? Ovo nećemo i da gledamo, brate. Ajmo, idemo na još jednu frakturu, brate moj. Eto ga, brate, otvaraj ga sad. Ajmo, treća sreća, brate. Ovdje ima Legion of Anubis i ovaj danas smo Prince prodavali. Ali pazi, imamo i zlatni, brate. Može da bude nož. Ali zlato... Zlato mi daj! Ajde. Možda ako Bogdana trese. Ajde, možda ako Bogdana trese. Čekaj, sad ćemo vidimo. Tresi mene. Tresi. Bolje, te nisam ni pipnuo, brate, gle ovo. Šta je ovo, lepte je još jedan popišani, gle ovo. Ali najjače, pazi, ja sam otvorio 300 caseova u zadnjih 10 ovih klipova. Da. Ništa, znači ne može crvenu stvar da dobijemo, brate. Hoćemo prizmu da prelazimo na nju. Ajde, čekaj da vidimo koliko imamo kutija, brate, prizmu. Ajmo sad na prizmicu, sine. Ovdje izlazi special item. Ajde, Mercedes. Ajmo sad go, brate, zbaci mi nešto crveno. Gle, ako si tu, koliko, 300... Ode pink, jesi vidio? Nema veze. Ode pink! Popišan ti se na case, brate. Ali barem je lep revolver, brate, gledaj to s sve dvije strane, vidi izrezbaren, ima ovo... vilica od konja, ne znam, koska neka, brate. Brate, prelep je, ali si vidio prođe neki kalaš pink. Vidio sam, brate. Ono je 30-40 dolara, garant bilo, brate. Ajde, otvaraj ti tih 5 pa ću ja tih 5, može? Ajde, može, ti poslije, da malo, možda bolje klikćeš od mene, brate. Možda, brate, nikad se ne zna šta može se dobije. Ajmo, prizma! Ajmo. Evo, prođe, ljubičasto, i mudo moj. Čekaj, to je sad, zagrevaju se kutije, razumeš, ladne su, mora malo da se stisne da bi dobile po tome, razumeš?
Sad će onda se ladi, brate. Daj, polako. Jebote, pa... Ja neću pipam taj veš, sve po mišu je polio, brate. Znaš šta je, brate, sad smo gledali Desingericu na klipu, malo me, kako kaže, udara me na majmuna, brate. Udara ga na majmuna, brate. Pa nije samo plavo, brate, mora malo... Imaš neki papir, evo uplatni. Evo, ovo, za naočare, daj ovo. Čekaj, pomerit ćemo facecam, Čekaj, lepte jebo. Dobro je. Čekaj, malo dobrit ćemo miš, brate, udarilo me na majmuna, samo daje na plavo, brate. Čekaj, se vidi, ovdje je sve polio, brate, po mišu, brate. Dobar miš. Dobar miš, čekaj. Čekaj. Brate, koliko ja još otvaram ovih prizmi? Još 3, ajde. Još 3, ajde, kako je? Ajde da vidimo, brate, hoćeš li u Mercedesa ili nećeš? Brate, ne, znaš koja je fora? Ako si sad mnogo otvarao... Gledaj ovo kako su... Čekaj, ovaj, a dobro, on ne vredi... Nikerovo mudo, vazdušara, brate. Vazdušara? Ne, ovo, dobro, ovo je već malo kritično, brate. Dobijam blagu depresiju, ali polako, čekaj. Ajde, majku ti. Ako nisi mnogo puta dobio, znači, postoji velika šansa da dobiješ nešto. A prođe Pink, sad, prođe Mood, sve, idi! Ni šotku da nam daju, brate, dobili smo... Ovo je oko onaj dečiji digl, brate, znaš ono što smo kod deca, ono drveta pravili. Ovo mi liči na one žute metkiće, brate. A ovo nije ni lep skin, ja ne znam koga ubacio u kutiju, brate. A brate, koji je ono Pink bio vamo? Kalaš. Ma šotka bila. A da, svak 7. Ajde, posle ove ti otvaraj, brate. Ajde, možda ću ja imati više sreće, brate. Ispolivan je miš. S ovim ispolivan. Pa da li je moguće više Pink pored, brate? Između 2 Pinka, brate. Ovaj može da broji, lepo izgleda, to sve to. Šta lepo izgleda, krvavo izgleda, sav je izgreban, brate, ne vredi ni kereće mudo, brate. Evo, privlačim ti miša, ajde sad ti si. O, brate, ali ovdje mokro. Mokro, brate, malo sam ga ispolivao, ali šta da radimo, ja rekao to će biti za sreću. Znaš ono kad majka uzme čašu pa ni stepenice. Da. To je to. Ajde. Stani na ljubičastu majku ti šašavu. Gle, dobili smo ovaj drveni, brate, dečiji Desert Eagle. Ali, brate, kad počne da ređa ove duplikate, pozdravi se s otvaranjem. Ajde, nemoj negativa, znači pozitiva, brate, bit će nešto dobro. Kurac, brate. Biće, brate, 3 puta isti skin za redom. A što smo dobili, imamo jedno 7 istih diglova. Radi giveaway, brate. Giveaway, svi dobijete po diglove. Brate, idemo da snimamo TikTok ovdje u Čačku, brate, da šetamo i da dajemo ljudima ove diglove, brate. O čoveče, hoćeš i omašiti plavo, bog te ma. AVP. Gdje ste plav, ali nemam skin, brate, dobro je. On vjerovatno vredi 2 eura, pazam. Pa nema veze. Čekaj, znaš šta? A koji je 2? 2 su ljubičasti. Znaš šta mora urema, čekaj. Šta? Miš. Čekaj. Ne, čekaj, pada sve voda. Daj da mu istaran džavola. Čekaj. Daj da mu istaran džavola. Ajde, sad. Ajde sad, brate, čekaj, kutiju malo. Ajde, sad istaran džavo. Malo, kutija zagrejana, ajmo. Ove prizma neću više da otvaram, brate. Šta je prizma, brate? Gledaj Pink, ljubičasto. Daj, brate. Negev. Lepte pojao. Brate, negev. A pazi ručku ovo sa strane, brate. Šta je ovo, ko za mešalicu? Ali ima tu boju kao neke moderna mešalica, razumeš, crno-beli ovi, brate. Šta ima, još jedna prizma? Još jedna prizma, otvori je ti možda. Brate, koliko je ostalo još para? Otvaramo do kraja, dokle god ima para. Ja mislim da imamo još 20 jurki. Pa može se otvori još 4-5 ovih kejsova. Koliko smo otvorili? A ništa ne vredi da se isteraju đavoli. Ne vredi, brate, đavo je u kompjuteru, moramo kompjuter da udaramo, brate. Nemoj kompjuter. A daj, brate, više. Ali pazi, ovo je čitav, brate. A znaš što sam rekao jednom, stvarno, mnogo mi iznervirali ovi skinovi sve ono. Rekao sam jednom ću da kupim 300 kutija. I ima da otvorim 300 u videu i da vidimo što će dobijemo, brate. I ako dobiješ nož, prodaš ga da otvoriš još. Koji nož, brate, plavo, dobijem 200 okreta, brate. Ajmo, idemo za snake bite. Ajde, koliko, ajde kupimo, brate. Koliko ima para, brate? 8 još. 8 Mercedesa. Dobro, pa ovo će da bude preko 20 ovih okreta. Hoćeš ti da kreneš ove, brate, zmijice? Ajde, da otvorim ovu da vidim, brate. Joj. Možda kad se otvara, brate, kad se otvara, viš. Sad je kad se otvara... Ne! Đubre jedno pokvareno mučko.
Barem je lep skin. Jeste, lep skin, jesi... Kako ono crveno uvek prođe, Ono crveno brate. šta $50 može bude. A da, mudo, moje đavolje. Sad serva otvara, brate. Imamo još 8 mojih, brate. Ajde, Još jedan ti, 7, jedan ja. 7 imamo. Ajde. Ajde. Ajde, mora sad da bude kobra dobra. Ali nismo ni jednom vidjeli zlatno da je prošlo, brate. Čekaj, najbolja stvar koju smo dobili to je ljubičasta. Ova crni Da, košta kalaš. 3 evra, brate. A klip košta 100. Pa dobro, zanimljivo, brate, zanimljivo. Uvijek je zabavno otvarati kejsove. Uvijek ti dođe da ispizdiš, brate. Ajde, kobro, pljuni! Ajde. Nema ni zlatnog da nas prođe, da nas žicne onako. Taj telefon je sve rekao, brate. Cucu. Ti lepinče, brate, sa susamom. Šta je ovo više, A brate? UMP, ko koristi Ajde, otvaraj UMP, ti, brate, brate. ajde. Ko koristi UMP uopšte, brate. Ima da dođem kod tebe, brate, u Beograd i da kupimo 300 kejsova i da otvaramo Može. 2 sata klip da traje. Live-a ćemo i pravit ćemo klip, brate, u isto vreme. Još je i odvratan, vidi, crn sav, brate. Nije ni crn, šta sija, brate. A ne znam, ovo kao da je neko... Polio ga benzinom. Kao da je brate. bio zarđio i neko ga čistio, tako izgleda. Ajmo još jedan, pa ću dati tebi. Ajde taj crveni kalaš, brate, Ajde. daj nam crveni kalaš. Nije kalaš, nego USB. A, nisam vidio, brate. Ma ima i crveni kalaš, bre. A jebe, mogu da ubijem, brate. Joj, ovo koristim jednom godišnje ovu, brate, pušku u kantama. Ono čisto da se ne Ima, uvrđavi, brate. ima, bre, gledaj ovo. Čekaj da ima. Gledaj, bre, a A nije ne, MK. Pa dobro, i MK je dobro dobiti. Ali, brate, znaš kad će dobijemo u crvenu? A šta ako sad dobijemo? Koliko je u stvari teško dobiti skin? Brate, ja prvi put, gledaj dva ljubičasta pođeše, brate. 3, brate, tamo još jedan je. Ali najjača fora, prvi put kad sam otvarao u životu ove kejsove, Da. nož mi skočio. Pa sjećaš kako sam ja reagovao na toga? On mi je rekao na Discordu, ko otvaram prvi put kejsove? Ja mu kažem kako da otvara i to nikad nije to radio. I on ko, aj sad snimam kao, možda dobijem nož. Kao, nema šanse, Serbo, znaš koje su Nož. nema šanse, kao, treba da otvoriš 100 kutija minimalno za nož. Ja otvorio 12 kutija. Prije, brate, kad sam otvarao isto ove kejsove, mnogo češće se događalo crveni kalaš, ovo ono. Sad u zadnje vreme. Sad znaju da si navučen, znaš, sad si navučen na kutije i oni znaju i sad A te... možda me oni, naš, aj, hoćeš ti? Ajde, Ajde. daj. Imamo još 3 komada, mada ja znam šta će biti do kraja. Ajde, nemoj tako, čekaj, možda sad. Biće slime i to je to. Ćeš live. Čekaj. Daj bar to, dobro je, bar $3, to idemo, brate. Iščupali Za smo se. pljesku, brate, da večeramo nešto. Ja jebote, ovo je pljeskavica. Ovo je pljeskavica, brate. Sa kačkavaljem u čačku. Nekad nema čovjek, nemaš osjećaj oko novca, brate, kada ovdje po igricama vrljaš ovo. Nema, brate. brate. Da ti neko sad stavi ovdje, mi smo otvorili sad 30 pljeskavica sa kačkavaljom, brate. Si lud, brate. Treba računamo gubitak u pljeskavicama, nije 50 Ajde, evra. ja jednu i ti jednu. Ajde, za A finale. brate, molim te, daj mi rukavicu. Ajde, ide zima. Ide zima, treba mu nešto za ručice. Hladno ovdje, brate, kod njega. O, Negev! Negev ljubičasti. Ovo, Pogledaj koliko košta, lebati. Koliko košta to govno? pa $1,50. Ajde, pogledaj. Ali lepo izgleda, iskreno, brate. 30 centi, vraćo. Ja sam se nadao da je $1,50, brate. A on košta 30 centi, brate, to nema za dodatak Susan Pavlak. Brate, Ajde koliko ti još 50 dinara je 60 ovdje. ruska salata? Da? 60? 60. Nismo ni za prilog ruska salata Hoćeš dobili. ti, brate, ovaj posljednji kez za danas? Ajde, Bože pomozi, ajde. Da ga malo promučkamo, da ga malo kliknemo, da ga malo sad Čoveče, promučkamo. daj mi bre neku bre pink stvar koji ti klinac, brate. Ajmo, Otvaram ajde. 200 kejsova, ništa, pink! Je moguće za Ali, kraj! brate, on to izgreban ili tako treba da izgleda? Brate, srećan se ko malo dete, dobio sam On je pink izgreban, stvar. brate. Pogledaj, ja mislim da ovo košta 2 evra. A što ako je izgreban fali, košta Zato malo? gle, nema pola skina na pušci, brate, gle. Pa koga šmirglo? Pa korišćen, field tested, brate. I vredi... Teraj se, bre, klinac, pink stvar košta Evo. €40, joj, majko mila. Ali ovo ti je field tested, čekaj, battle scarred, brate, nije ni field tested. Ovo ti je najgore od najgoreg. Rekao sam ti ja šta će bude, brate, mi kao, ajde otvaramo kejsove,
Znao sam što će da bude propast do kraja, brate. Ne može bolje, brate. Evo, para nemamo više. Para se nema. Kejsova ima malo. I to je to za ovu epizodu. Ljudi, bacite like, podržite Servera u njegovim teškim momentima sada kad je izgubio i za pljeskavicu. 30 pljeskavica smo danas izgubili. Morat ću ja da ga vozim Svaki kući. dan, mjesec dana sam mogu da jedem pljeskavicu. Sad nema ni toga, brate. Vidimo se vrlo uskoro, ljudi. Veliki pozdrav. Pozić. Ćao.